Dobar dan i dobrodošli u vaš omiljeni kviz. Da li želite da postanete milicioner? I imamo možda već prvog slušalca na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Odakle zovete? Opet ja iz Bijeljine. Kako ste? Evo, bit će bolje. Recite, šta ima novo? Mada vas nešto i ne zanima. Novi Sad, Novi Pazar, Novi Beograd. Duhovito, zato za vas jedno pitanje, ali može? Može. Evo ovako, vi ste na letovanju. Nisam na letovanju, u Bijeljini sam. Da, da, ali pitanje, znate, vi ste na letovanju. Fenomenalna recepcionarka vam prilazi i kaže da hoće s vama da živi. Vi ćete to odbiti sa gnušanjem, poštovanje brak svetinja pod A. Pod B, sa mržnjom ćete odbiti predlog jer nećete prevediti vašu dragu. I pod C, vi ćete skočiti preko pulta, napasti devojku i naravno 10 dana uplatiti letovanje za dvoje sa njom. Pod C, pošto nisam oženjen. Niste oženjeni. Pod C, rekli ste pod C, odgovor nije tačan. Žao mi je, javite se ponovo. Idemo dalje sa vašim kvizom, da li želite postanete milicioner? I da vidimo, bili ste naše oblasti, evo tu su, da imamo da nema nikog na vezi. Halo? Halo. Da? Zdravo, Blažo. Dobar dan. Kako si? Dobro, hvala vi. Evo, dobro. Nešto ste promukli ili ste prehlađeni? Nešto sam se razbolela. Evo, sad na mene pređi. Recite mi, molim vas, da li pušite? Pa malo. Pa malo. Šta pušite, recite mi? To će možda biti reklama od... Da, hvala vam. E, idemo pitanje za vas. Koji ćete oblast? Je li ima fizičko? Fizičko, evo ima fizičko. I evo pitanje za vas. Pitanje glasi. Imate seksualni odnos sa vašim zubarom u njegovoj ordinaciji. Odjednom on primeti da vam je na šestici nešto, neki karijes. Uzima bušilicu. Vi ćete pod A, pobeći glavom bez obzira. Pod B, istrpeti bol i nastaviti sa seksualnim odnosom, i pod C, skupiti pljuvačku i pljuvati zubara. Ja bih najiskrenije rekla buši. Buši! Buši! Buši. To je odgovor pod... pod... B. Pod B, odgovor je pod ne, B i... Ne, ne, D. Pod D, odgovor je pod D. Nevjerovatno, ali nemamo pod D, tako da odgovor nije tačan. Ali hvala što ste sjavili i čujemo se... Probamo u sljedećoj misli. Ovo me zarazi. Za vas, poštovani gledaci, posljednje pitanje, koje na slici? Nije teško, nije teško. Ko je na vezi? Halo, halo. Halo, halo, ko je na vezi? Krči ta slika, samo malo. Žena u mrdnim antenama. Nije žena, nije žena, odgovor je netačan. Ali mogli ste da pogledate, nije bilo teško. Vidite na slici je, ko je ovo na slici? Nije nebitno, jer odgovor je netačan. I poštovani gledaci, vidimo se ponovo u našoj emisiji. Da li želite da postanete milicioner? Samo za vas na televiziji. Ko je ovo televizija? Nemam pojma, ali dobar je signal. Dobar je signal. Yeah.